Neko živ bio da me svake godine... A rekao sam i sad se vraća. Rekao sam im, bre. Matora! Bog ti dao, ako imaš ti imaš i ja. I Boga mi to jest. Matora! Jesi nam sklonila? Evo ti. Idem ja da se obužim. Ne, imam ja još to. To nema više nikom. Dragi zelenari, evo pod svega. Da čestitamo slavu, naravno. Svima koji slave. Aj same, molim vas, točin ovdje 25 minuta. Uživajte uz nas, Sandra Radić, Sandra Bog. Niko nek me ne... Brate, dao sam, svima sam potočio. Dajte luksu malo. Nema, ja sam jedno od Janjuša dobro. Što tako boli, a tako reči. Daj, ajmo se tu spucat. Ja ne znam čega imam. Ja znam da imam djeca pivo i dva djeca viskija. Ti ga učerupaš. Nisu ljudi kornjače, a da mogu. Šta? Jedan dan, samo jedan dan, Bože daj mi jedan dan, jednu noć, jednu noć, samo jednu noć, Bože daj nam noć. Anđela, molim te, posluši se, uzmi šta god hoćeš. Ajde, nešto slatko i zaperi za mene. Da vidim što izabro, nešto što ja volim. Daj mi dodaj Coca-Cola. Neka sad ti da čokolade stvari volim. Ovo, ali ni to nije nešto što bi preporučio. Pa nije, ali ovo najčokoladnije. Najčokoladnije, da. To, ili ovo. Evo ima tamo, evo vidi ona. Evo i ono, sad meni nešto ne zanima. Aj, molim. E, može za meni kreć. Šta, viski? Natočio sam prijemo svijema i debe svijema. Hoće što tu da ti sečem? Hoće što tu da dobiti? Da! Cijela boca, evo je na šansu. Nije, ja sam potočio zadnje. Koju hoćeš? Sebi sam natočio više, Janjuću više, svima dupli viski. Samo spotkujte. Da, najviše na svijetu, ali što smo spavali. Da, ovo je samo za me. Belina, točno malo, Belina. Ne mogu sad. Bože, daj nam. Brate, uzeo sam moću, ja ne mogu, ja vam nisam ni mama ni tata. Brate, ja sam na tvoju. Evo, sad ću ti natočiti jedan biskup. Nikad više mi tako nemoj se obrati. Nikad više. Nema hiljadu problema, Buras. Da ja mislim ovdje na hiljadu ljudi. Buras, ja sam otvorio bocu viskija. Znači, otvorio sam ju. Ti da si otvorio, ne bi se tebi mene čekao ni niko. Misliš? E, viš da ja i ti nisam viti u tome radi. Ja uvijek mislim da su pasi na tebe i da su... Tako da nemoj meni tu što... Ne. Nemoj meni te fore. Vlade!